Neyse, ne skapade çeşme? Neyse, ne çeşme de kokusu se. Ha mi yanlık nokta. Ja, mi komisam ne čeşme. Da. Ama imamo samo jedno. Jedan kruh ovakav hladno i to. Nema da vidi kako сега što mi je volja. Samo jedno. Kad vidi da li ti treba faktički se seći plotna, še plotna bez. To kako deska da še cijelu. To ti treba se seći i treba se klaj. A vi nema i potpuno kavu. Pa i tako mi je vidjelo zašto to ne mogu da seći neke kremno, ke uništi bi to. A vi se seće i plus vrkoli bila kako kukima krusti. Sve kako je da traje. Pa to možda mojte mi to samo da se kažemo metalno, na tu dozvole daske, svi to vidiš štajnci. Štajnci tu ne. Si kupa kako da tu, pa da kao je tamo mi tako bilo kupa. Znači, na to ne pospomneš ja. Mnogo manje se bilo dva, ne vidiš. Yes, yes. Kardeşki. Hello. Hello. Da. Ej, baba ta se otvorila.
Хай тебе чує. Тобто,